Zašto je Hristos postio 40 dana i noći? Vi znate, i to nam je svima poznato, da kada je Hristos bio kršten od Jovana Krstitelja na reci Jordanu, kad je izašao iz vode, Duh Božji je sišao na njega, čuo se glas neba, ovo je sin moj, koji mi je veoma mio mojoj duši, i Duh Božji je sišao kao golub na Hrista, i kaže tekst da ga je odveo direktno u pustinju, da ga kuša đavo. Zašto je Hristos morao da ide u pustinju? Konačno, zašto mi moramo da idemo u pustinju? Zašto Bog dozvoljava iskušenja na nas? Nekad mogu da traju 40 dana, a nekad mogu da traju i 40 godina. Zbog čega je Hristos postio 40 dana i bio u pustinji 40 dana? Zbog čega je morao da prođe tu veliku torturu neprijatelja i da bude kušan i da bude dakle pritiskan u celoj toj borbi? Dakle, svima nama je taj tekst jako dobro poznat, tekst dakle koji je zapisan u Evanđelju po Matiju 4:1-2. Tako odvede Duh Sveti Hrista u pustinju da ga iskušava Satan. Pazite što kaže tekst. Tako odvede Duh Sveti Hrista u pustinju da ga iskušava Satan. I postio je 40 dana i 40 noći. I nakon toga je ogladnen. Prišao mu je kušač i rekao mu: ako si sin Boži, kaži ovom kamenju da se pretvori u hleb. Zbog čega je sve to moralo tako da se desi? Dakle, postavlja se pitanje, zašto je Duh Sveti odveo Hrista u pustinju da bude kušan 40 dana i noći, posteći i prolazeći svu tu muku i tragediju sa kojom se on suočio tamo u pustinji? I ja mislim da nije on jedini koji odlazi u pustinju na 40 dana i noći. Odlazimo i mi u svoju pustinju. I svako od nas je bio u toj pustinji. I kada odgovorimo na pitanje zašto je Hristos otišao u pustinju, razumet ćemo zašto mi boravimo u nekakvoj pustinji. Zbog čega Bog nas dovodi u neku pustoš da nas neprijatelj kuša, možda i više od 40 dana i 40 noći. Često ili povremeno možemo čuti da je neki dobronamerni hrišćanin pokušao da u svom životu sprovede Hristov post, kojim je Hristos bio kušan u pustinju. Uzme da 40 dana ne jede hleba. I to se dešava. Postoje ljudi koji to pokušavaju da rade. Takvi hrišćani pokušavaju 40-dnevno odricanje od hrane, sećajući se vremena koje je Hristos proveo u pustinji. Dakle, to se dešava povremeno. I tekst ovde kaže, recimo, imamo Marko i Luka, vrlo proširena je slika, gde kaže: odmah zatim Duh ga je naveo da ode u pustinju, dakle nakon krštenja. I bio je sa divnim životinjama. A tako je 40 dana ostao u pustinji, da ga je Satana iskušavao, a anđeli su bili s njim. Ili recimo Luka 4:2 kaže: Hristos pun Svetoga Duha vratio se s Jordana, i Duh ga je vodio u pustinju 40 dana, a đavo ga je iskušavao. Tih dana ništa nije jeo, pa kada su oni istekli, ogladnio. Dakle, ne kaže tekst da je on bio bez vode 40 dana, nego da nije jeo 40 dana. Dakle, sklopio si zavet sa Bogom, uronjavanjem. Duh Božji je sišao na tebe i pravo u pustinju. I vi i ja prolazimo pustinju, a pustinja ima određeno značenje. I mi ćemo vidjeti zbog čega je Hristos proveo 40 dana i noći u pustinji, gde ga neprijatelj kuša, i on tamo nije došao svojevoljno, nego ga je Duh Boži doveo tamo da bi bio kušan. Zbog čega Bog dozvoljava da Boži narod, Božja deca, prolaze pustinju i da ih neprijatelj kuša? Dakle, postoji odgovor na to pitanje. Pridržavanje ovog dugačkog posta ponekad može dovesti do zdravstvenih problema, a čak i do smrti. Ako bi, recimo, mi to uzeli, mi to možemo u kontrolisanim uslovima. Ako bi bili u nekoj klinici, da 40 dana bez hrane svakako da možemo izgurati, to je otprilike maksimum koji bi trebao čovjek da pokuša da uradi. Međutim, pregledom na webu možemo i vidjeti da broj ovakvih nesreća nije mali. Da su pojavljaju ljudi i da nastradaju tih 40 dana i noći, pa neki čak i završe smrću. Ono što ovakvim strogim postom mnogi pokušavaju mesijansku repliku posta,
propuštaju da vide jeste činjenica da 40 ima specifično simbolično značenje u jevrijskoj misli. I to je ono što je glavno. Nešto Hristos nije jeo 40 dana, to nije ništa. Lično sam probao 7 dana, 10 dana, 15 dana, bez hrane, samo na vodi, i to ne predstavlja nikakav problem, to je čak jako dobro da se organizam oporavi i da bude zdrav. Ali ono što je Hristos uradio u tom intervalu, to je nešto mnogo više nego što je on, nego što je u pitanju hrana. Šta je to što se desilo tamo u pustinji? I to je ono što trebamo da razumemo. Jer kada mene ili vas Bog vodi kroz pustinju, on želi da prođemo određeni test. Da položimo određeni ispit. Dakle, koji treba. Dakle, broj 40 ima specifično simbolično značenje. Broj 40 označava razdoblje prosuđivanja, gde Bog prosuđuje nas. Tako da naglasak evanđelista na 40 dana, kojima je Hristos postio i bio kušan, govori o prirodi mesijanskog ispitivanja mnogo više nego o kalendarskom razdoblju od 40 dana. 40 dana to nije neki veliki broj. Dodeljujući 40 dana mesijanskom postu, pisci evanđelja smeštaju svog Mesiju, dakle svoga Hrista, u brojčanu jevrijsku tradiciju, koja ističe njegovo iskustvo kao predmet ispravne presude. Hristos prelegao je mnogo na sebe da uzme da bude drugi Adam, da bude predstavnik čovečanstva, morao je da prođe test. Ne postoji mogućnost da uđemo u Carstvo Božje, a da ne prođemo test. Nema u Carstvo Božje i svile i kadife u Carstvo Božje. Test se mora proći pre nego se uđe u Carstvo Božje. Vidjet ćemo kakav je to test. Koji je on to test morao tamo da polože u pustinji, dok je neprijatelj kušač kušao na najteži mogući način. Mi takve iskušenje svakako nismo, ne trebamo proći. Dakle, Hristovih 40 dana u pustinji nas upućuju na 40 godina Izraela u Sinajskoj pustinji, nakon iz egzodusa, dakle izlaska iz Egipta. Vremena koje pismo izričito odnosi kao na period božanske presude ili ispitivanje vernosti naroda. Evo što kaže tekst u 5. Mojsijevoj 2. do 5. stih. Evo šta je Hristos mora da položi u pustinju. Sećaj se celog puta kojim te je Gospod tvoj Bog vodio po pustinji onih 40 godina. Da bi te naučio poniznosti, prva stvar. Da bi te iskušao, druga stvar. I tako saznao šta ti je u srcu. Da li ćeš se držati njegovih zapovesti ili nećeš. Učio te je poniznosti, mučio te glađu i hranio te manom za koju nisi znao, ni ti, ni tvoji očevi, da bi ti pokazao da čovek ne živi od hleba, nego od svake reči koja izlazi iz Božjih usta. Ja sam prošao nekoliko pustinja do sada. I svaki put kad me Bog uveo u pustinju, uveo me je da bi me naučio poniznosti, da bi me naučio i iskušao da sazna šta je meni u srcu. Pa Bog zna šta je meni u srcu. Ali ja ne znam šta je u mom srcu, niti vi znate šta je u vašem srcu. Onog dana kada je Hristos učenicima u Gecimanskom vrtu, to je su u one gornje sobe rekao da će ga jedan od njih izdati, Petar je rekao, ako se svi ovi 12 odreknu, to je 17 od tebe, ja neću. Da li je Petar mislio to što je rekao? Mislio je. Ali Petar nije znao šta je u njegovom srcu. A Bog kaže, Petre, evo Satana te ište da te stavi u sito i da te dobro protrese. Da vidiš šta ti je u srcu. Petar nije znao šta je u njegovom srcu. I kada je došao dan koji je tvrdio da on ne može da se odrekne Hrista, kad je došao taj dan, ne samo da se odrekao Hrista, nego ga je bilo sramota što je bio s njim, kaže, ja njega uopšte ne poznajem. Ja njega uopšte ne poznajem. Kada nas Bog vodi u pustinju, mi tamo dolazimo da nas nauči poniznosti, pod broj 1. Pod broj 2 da nam pokaže šta je u našem srcu. 40 dana su oni trebali da budu u pustinji. Samo 40. I tih 40 dana oni nisu položili test.
I morali su da idu na popravni ispit, ali ne još 40 dana, ne još 4 godine, nego još 40 godina popravnog ispita u pustinji. Cela generacija je morala da ponavlja taj ispit narednih 40 godina. I kada se navršilo 40 godina, znate ko je pao na ispitu? Mojsije i Aron. Kada se navršilo, pre nego što su ušli u obećanu zemlju, Mojsiju je pukao film potpuno, više nije znao, nije mogao da se sastavi. Iznervirali su ga do te mere, hoćete ja da vam izvadim vodu iz stene. Ko je tebi rekao da ti izvadiš vodu iz stene? Samo je Bog njemu rekao da reci steni da pusti vodu. Ništa nije mogao drugo da radi. Ali Mojsiju je pukao film i on nije položio ispit. On ga je pao tada. Mi govorimo o danu, o vremenima ili o vremenu velike nevolje. To je vreme kada u pustinju odlazimo svi, i verni i neverni, da svi znaju šta im je u srcu. Znate šta će se desiti tada kada Bog odvede u pustinju celi svet sa nevernima? Tada će oni izgovoriti jednu rečenicu. Ko je kao zver i ko može ratovati s njom? I poklonit će se zmiji i poklonit će se dragom zmaju. A Boži sveti će kao Danilo, kao Micah, Sedrah i Abdenago, Danilo Alonskoj jami ili oni će ostati na Božoj strani. Srca će se ljudi pokazati na kraju. Zašto pustinja 40 dana? Zato što da bi se uradio test gde je tvoje srce. Hristos ne može da bude zastupnik čovečanstva dok ne prođe taj osnovni test, taj mali test, duše nije mali za njega, to bio jako veliki. Izraelici su ga polagali 40 godina. I jedva su ga položili. Jedva su ga položili. Mi polažemo takođe svoje testove. I vreme velike nevolje je diplomski ispit za verujuće ljude. To je diplomski ispit za sve. Svi idemo da polažemo taj ispit. I ko položi, položio je. Gospod je Bog tvoj, Gospod te je Bog tvoj vodio tih 40 arbaim godina u pustinji da bi vas mogao poniziti testirajući sa nasah, da bi saznao šta vam je u srcu. Da li ćete pridržavati, da li ćete se pridržavati njegovih zapovesti ili ne. U prvom dijalogu sa Satanom, Mesija citira sledeći stih u ponovljenom zakonu 8.3, gde kaže: da bi ti pokazao da čovjek ne živi od samoga hleba, nego od svake reči koje izlazi iz Gospodnjih usta. Mi mislimo da je Hristos čitao Bibliju redom, pa je naučio stihove na pamet, pa kada ga ovaj kušao, on je njemu citirao tekst baš ovaj odavde. Znači 8.3, dakle, iz, koje smo malo pre čitali. Ponovljeni zakon. Da. Međutim, nije poenta u znanju stiha na pamet. Hristos je znao da čovjek ne živi od samoga hleba, nego od svake reči koju Gospod izgovara. Na kraju istorije, kada dođe vreme velike nevolje, a ono izgleda može uskoro da počne, tada ćemo shvatiti da živimo samo od reči Božje koja je izašla iz njegovih ustiju. U tim danima tog velikog testa, zapamtite, da imate 1.000.000.000.000 na bankovnom računu, da imate 1.000.000.000 kvadrata na Manhattanu ili u Londonu, i da imate ceo Beograd na vodi, i da imate sva bogatstva ovoga sveta i svo znanje i sve diplome ovoga sveta. Ako niste naučili da živimo od svake reči koje izlazi iz usta Božjih, onda ništa nećemo imati. Jer sve što se može imati, imalo je u Hristu. I konačno Hristos kad polaže konačni test, neprijatelj njemu kaže: pokloni mi se i sve će biti tvoje. A on kaže: Gospodu se Bogu klanjaj i njemu jedinome služi. To će se desiti u 13. glavi knjige Otkrivenja. Tražit će se od svih da se poklone zveri, da se poklone zmiji, da se poklone zmaju, da prime žig na čelo, na ruku. Imaće život novog svetskog poretka, konačni test. Boži sveti se neće pokloniti i položit će test kako ga je Hristos položio u pustinji. Svi stihovi nam pokazuju da Hristovih 40 dana posta ostvaruju isti kraj kao 40 godina Izraelja.
Hristos je testiran, perazo, da bi video da li ćeš se držati Božjih zapovesti. On je morao proći test. On kao bezgrešno biće, utelovljeni Božji sin, morao je perazo, morao je da prođe test kao što su ga oni morali proći u pustinji. Da bi se vidjelo da li može da zastupa čovečanstvo ili ne. Da li može da zastupa mene i tebe ili ne. Dakle, on je morao položiti test. Testiran, perazo, ova reč prevedena sa iskušavan ili kušan, označava pokušaj da se nešto može učiniti ili pokušati. Dakle, ili isprobati ili testirati radi utvrđivanja njegove količine ili što on misli ili kako će se ponašati u dobrom smislu ili u lošem smislu, kaže biblijski rečnik. Ili kaže pak da je dokazao svoje osjećanje ili procene da se isproba nečija vera, vrline i karakter. Nečija vera, vrline i karakter. Također može značiti sa upotrebom od Boga, nametnuti mu zlo kako bi dokazao svoj karakter, postojanom svoje vere, za ljude se kaže da iskušavaju Boga nepoverenjem. Dakle, da se vidi šta je sa ljudskim srcem. Zato je Hristos morao biti 40 dana u pustinji. To što je on gladovao, to je bio najmanji problem. Ovo je bio problem poslušnosti. Onda je došla Gecimanija, ponovo je bio test poslušnosti. Onda je došla Golgota i ponovo je bio test poslušnosti. Hristos je sve testove položio uspešno. Vi i ja ćemo testove polagati sve dok ih ne položimo. Pa ako padnemo na prvi, idemo na popravni ispit. Samo što popravni ispit ima da traje malo duže. I svaki put će taj ispit bivati sve duže dok ga ne položimo. Moramo ići u pustinju da bi položili test na koji nas Hristos poziva i koji je on polagao. Preko 40 godina koliko je Izrael proveo u pustinji, bez velike biblijske studije lako je zaključiti da broj 40 simbolizuje presudu. Dakle, presudu. Bog sudi zemlji velikim potopom. Za 40 dana i 40 noći, Arbaim i Jom, Arbaim, Velailah, tako možemo uporediti. Postanak 7.4, jer znamo, jer za samo 7 dana pustit ću da na zemlju pada kiša 40 dana i 40 noći. Izbrisat ću s lica zemlje sve što postoji i sve što sam načinio. Kiša je pljuštala na zemlju 40 dana i 40 noći. Mi ulazimo u vreme kada će biti testiran celi svet. Ono što se sa Hristom desilo u pustinji, desit će se sa celim svetom. Celi svet će morati da polaže ispit poslušnosti ili neposlušnosti Bogu, da bi ljudi pokazali šta je u njihovom srcu. Drugi primjer 40 dana i noći postaje kada Mesija poput Hrista ostaje na Sinaju, kada Mojsije poput Hrista ostaje na Sinaju 40 dana i 40 noći, dok prima zakonske statute Tore, Izlazak 3.4.28. Mojsije tamo ostao s Gospodom 40 dana i 40 noći, niti je jeo hleba, niti je pio vode, i Bog je napisao na ploče reči saveza, 10 reči koje su standard za pravedni sud, ni špat CD. Dakle, tih 10 reči su 10 reči za pravedni sud. Mišpat je sud, cedek je pravedni za pravedni Boži sud. Dakle, to je ono što se desilo na Sinajskoj gori. Hristos je položio sve te testove za mene i tebe. I konačno dođete u Otkrivenje 12. poglavlje. Dragon se raznevio na ženu i na ostatak semena njezinog. Kaže, i otiđe zmija da se pobije s ostatkom semenja njezinog, koji drži zapovesti Božje i ima čiju veru? Ne veru u Hrista, ima Hristovu veru. To su ljudi koji stoje kao Hristos, postojano u pustinji, progonjeni od dragona, pod svim mogućim pritiskom, ali oni stoje. Oni su, imaju veru Hristovu, oni su pobednici, zato što je Hristos pobedio. Dobra Debora je jedan od najboljih sudija u istoriji Izraela. Donosi mir zemlji 40 godina. Dakle, Arbaim Shanah, sudi je 5.31, gde kaže, kada tako propadnu svi neprijatelji tvoje, Gospode, a oni koji te vole neka budu kao sunce, kad u svojoj snazi grane. Tako je zemlja bila u miru 40 godina. Slično čitamo u sudi je 3.11 ili 8.28. U svetlo ovih numeričkih simbolike, značenje 40 je, dakle, važnije od samog broja.
Stoga razumevanje 40 dana, godina kao vremena presude, naglašava razlog Hristovog lutanja pustinjom i nivo Hristovog uspeha u sleđenju Boga i njegovih uputstava. Duh ga je odveo tamo da Hrist položi test, da ne bi mogla biti ni jedna zamerka na njegovu žrtvu kojom je otkupio ljudski rod. Mi, naravno, nećemo proći iskušenje koje je prošao Hristos. Nikad mene tvorac, neprijatelj Satana neće kušati da ovaj radijator pretvorim u veliku tablu čokolade. Zamislite da ga pretvorim u veliku tablu čokolade. Kao što je kušan sin Božji da kamenje, koliko je bilo tamo u pustinje, puno kamenja, pretvori u hlebove. On je to mogao da učini. Mi nećemo biti kušeni takve stvari, ali će nas kušati nešto gdje se mi trebamo odreći Boga za neku svoju udobnost. On će nas na tome kušati i mi taj test moramo položiti. Hristos i taj njegov post od 40 dana i 40 noći je period testiranja. Kada idemo u pustinju, mi idemo na period testiranja. On je morao pokazati svoju vernost i poslušnost, isto se to odnosi na nas. Morao je pobediti tamo gdje je Adam pao. Adam je imao jako mali test da položi. Bog mu je dao cijeli svijet, sva drveta rodna, sve bilje, sve životinje, sve mu dao. I samo jedno drvo u centru Edema ostavio i ono je vjerojatno bilo jako lepo jer je bilo drago za gledanje i bilo je mirišljavo i bilo je super radi znanja, radi mudrosti. I samo mu je rekao, to jedno drvo ne diraj. Međutim, Adamu bilo malo sve ovo drveće rodno i sve drvo života i sve ostalo i on se kao, sad ne kažem šta, kao pijan za plot uhvatio bar za to drvo i pao, nije položio test. Ne, žena, ne. Čovječanstvo nije sagrešilo u Evi, niko nije sagrešio u Evi, svi smo sagrešili u Adamu. To što ona sagrešila, to je njen problem i to nije problem čovječanstva. Problem je jer čovječanstvo nije stvoreno u Evi, nego u Adamu. Da Adam nije to uradio što je uradio, mi ne bi bili danas tamo gdje jesmo. I konačno, to trebamo da znamo, groblje je došlo iz Edenskog vrta. Sva groblja su tu zbog Edenskog vrta i Adamove neposlušnosti. I Hristos nije mogao da bude drugi Adam za mene i tebe, a da ne položi test poslušnosti, on ga je položio. I to je bio mnogo teži test nego što je bio test koji je morao polagati Adam. I sada predivu Hristos postane drugi Adam, pomazanik, predstavnik čovečanstva i njegov otkupitelj, on mora proći isti test. I taj test koji je on položio, omogućuje da mi koji verujemo u njega možemo položiti taj test sa mnogo manje muke, zato što imamo veru Hristovu, zato što Duh Boži u nama stanuje, zato što je on pobedio, zato mi pobeđujemo. To nije naša pobjeda, to je Hristova pobjeda. Zato što je on pobedio nas radi, zato što je on predstavnik čovečanstva za svakoga od nas, tako da mi u njemu mnogo lakše možemo pobediti i u njemu je pobedio Danilo. U njemu su pobedili Micah, Sedrak i Abednego. U njemu su pobedili u Hristu velikani vere iz prošlosti, koji su verovali u Božje obećanja i oni su pobedili zato što je neživi čovjek o samome hlebu, nego o svakoj reči, svakom obećanju koje izlazi iz Božjih usta. I Hristos je pobedio palog anđela, Lucifera. On ga je pobedio. I vi i ja ćemo pobediti u Hristu. Samo u Hristu. Iznad njega mi to ne možemo sami uraditi. Hristos i taj njegov post 40 dana nije bilo samo izgledivanje, već test poslušnosti. To što bi mi mogli da uzmemo sebi 40 dana da ne jedemo ništa, to možemo proći. Nije to tako komplikovano. To prilično možemo lako proći. Ali ono što je on prošao u pustinji, to je mnogo teže nego li ne jesti 40 dana. Ako mi sami uzmemo da se u svom životu uradimo repliku posla 40 dana, to ništa neće značiti. To nije test naše poslušnosti Bogu, niti on to traži od nas. Bog nikad od nas tako nešto neće tražiti. Hristos je bio kršten i trebalo da počne službu iskupljenja čovečanstva, zato je morao proći poseban test. Pre nego uđemo u novo nebo i novu zemlju, mi ćemo proći poseban test, test vere, test poslušnosti Bogu koji su Izraelci pali 40 dana, koje su trebali provesti u pustinji pre nego uđu u obećanu zemlju. Zbog njihove neposlušnosti oni su ostali 40 godina umjesto 40 dana. I evo na kraju, sve ljudske neposlušnosti, sva ljudska bezverija su morala biti pobeđena
u Hristovom kušenju u pustinji. Zato je morao da ide tamo na 40 dana i noći. On je sve to pobedio da bi mogao da postane legalni iskupitelj čovečanstva. On je pobedio tamo u pustinji i dokazao da čovjek ne živi o samom hlebu, nego o svakoj reči koja mu izlazi iz Božjih ustiju. On je ostao poslušan do same smrti, a smrti na krstu. Pobedio je da bi tu pobedu doneo u moj i tvoj život. Zato je Hristos su slava i sila i moć i čast i u sve vekove vekova. Njemu pripada sva slava. I pobeda koju ćemo mi izvojevati na kraju nije naša, nego Hristova pobeda. I mi samo hodamo stopama putem koje on već proseko za nas koji možemo ići, jer je on pobednik. I kada budemo ušli u vreme velike nevolje, kakvog nije bilo od kako ljudi na zemlji, i kada se bude sve ljuljalo i rušilo oko nas, mi ćemo živjeti o svakoj reči koja izlazi iz Božjih ustiju. Neće nas zanimati ništa ovozemaljsko, jer konačni test Hristov je bio pokloni mi se i sve će biti tvoje. A on je njemu odgovorio, Gospodu se Bogu klanjaj i njemu jedinome služi. I to će biti pobjeda naroda Božje posljednjih dana. Amin.